Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video sa prezentacijom novih proizvoda kod nas na tržištima, dakle ovim balkanskim. Reč je o White Shark mišu Lusan koji je Bluetooth wireless gaming mouse i on se u odnosu na onaj prethodni Gawain razlikuje po nekim stvarima, dakle nema ekrančić, nema onu bazu za punjenje kao dock, ali ima zamenjivu bateriju. Što je isto interesantno, ovo nisam baš viđao i ta baterija na sebi čak ima Type-C konektor, znači možete je u potpunosti ukloniti, verovatno nabaviti još jednu, ubaciti je dok se ova puni negde sa strane zasebno, ne morate je puniti dok je ona u mišu, što je to vrlo interesantno. Hajde da vidimo mi poruku sponzora pa da krenemo sa otpakivanjem ovog proizvoda. I ovog meseca VIP SCD Keys sajt ima specijalnu ponudu za sve vas, ako naravno iskoristite moj kupon kod VC25. Možete dobiti čak 25% popusta na sve najpopularnije Windows i Office edicije. Ugrabite vašu verziju već danas i ostvarite maksimalnu uštedu. Ok, ako vam trebaju neke specifikacije, konkretno 55 grama je težak miš, ima Pixartov 3311 senzor, 1000 Hz osvežavanje, 12000 dpi-a, 300 IPS-a, 35G silu i 300 mAh bateriju, dakle ovu izmenjivu. I podržava naravno wireless, Bluetooth i USB konekcije za povezivanje i rad sa računarom. Pretpostavljam da ima i neki softver, opa malo sam ovo pokidao, ali ovo je baš upakovano dobro. To ćemo naravno sve da ispitamo nakon unboxa, kakav je softver i šta radi tačno. Pretpostavljam da je vrlo sličan kao i kod onog. Ok, čekajte sad ovo. Znači, onaj Gawain miš je imao labava pertla stil kabla, ovaj nema labavu pertlu i ima nešto što Hator koristi u posljednje vreme, a to je ovaj pod uglom USB konektor. Znači, kad ga vi bocnete ovako da ovo bude sa donje strane, onda će ovaj kabel biti podignut i neće zapinjati za podlogu, ni u kom slučaju, tako da ovo je, na primjer, drugačije u odnosu na ono. Znači, ono je tamo bio u potpunosti drugi stil ovog opletenog dela i plus nije bio ovako pod uglom. Interesantno, eto, ima nekih izmena odmah u startu. Iako su po specifikacijama prilično slični miševi u pitanju. Ok, to je to. Uputstvo, dobro. I ponovo, ja mislim da moram opet tu zamerku da napravim za White Shark. Ja ne znam zašto oni ne stavljaju one dodatne klizače kao neke rezerve. To mi nije jasno uopšte. Doduše, ne znam šta se sa premium line modelima dešava, da li su počeli tamo to da stavljaju, ali kod ovih regularnih nema. Znači, ovi sad pripadaju toj nekoj regularnoj početnoj basic seriji miševa, nova generacija je u pitanju, tako da ovaj je malo drugačiji miš ipak. Zato što nema onu sekciju za punjenje, dakle za one pogo pinove. Tu se nalazi ovaj receiver. Ok, uspeo sam. Da, ovo je baterija. Šta ja pričam? Ima pogo pinove. Znači, pogo pinovi se nalaze ovde unutra i ovo je sve baterija, zato je to tako i predstavljeno kao ovaj veliki deo miša. I on je sad toliko lagan da vam ja ne mogu opisati rečima koliko je ovo lagano. Znači, ovo izvadite i na njoj postoji USB-C konektor i onda nju punite zasebno, a ja pretpostavljam da će White Shark, ako je to ovako napravio, napraviti neku varijantu da se kupi još jedna ovakva baterijica i onda ako vam je baš ono jako bitno da jako brzo nastavite da koristite miš ili čekirajte sad ovu drugu funkciju, izvadite ovu bateriju, šteta što nema dodatna neka vratanca da popune to. I imate mnogo lakši miš od ovih 55 grama koliko je on težak. Znači, baterija sama po sebi, mislim, lagana je i ona jako. Ne znam da li bi bilo nešto ekstremno primetno, ali sad je miš još lakši. Onda ga samo spojite USB-om i koristite. Jer kad je na off, on je u stvari u USB modu. Bluetooth 2.4G, dakle to je taj neki standardni wireless režim kad je baterija ubačena, ali kad nje nema, onda možda i ne bi bilo nikakve razlike. Samo da vidimo, ovo je vezano magnetom, dobro. Receiver se nalazi ispod baterije, tako da vi nju generalno morate u startu ukloniti da bi došli do njega. Ok, uspeo sam ponovo, znači problem kad nemaš nokat, nikakav, ne možeš izvući. Znači, deco, puštajte nokte da bi mogli da operišete sa ovim mišem.
Šta mi se dopada kod miša, ovo je onako malo čudna situacija, moglo bi se nešto od ovoga slomiti pa da ostanete bez baterije da vam ispada, jel ne znam, nija, tako da ne znam koliko je ovo pametno, ali ajde recimo da ako se ništa ne desi, ovo će funkcionisati prilično dobro, ali zašto bi ovo vadili uopšte nije mi jasno. Verovatno je varijanta neka kao neki showcase, kao ajde možemo mi to pa ćemo da napravimo na ovaj način. To mi više tako deluje. Eto, najiskrenije neko mišljenje, gledajući ovu situaciju sa baterijom, i da je ostala unutra možda bi imala veći kapacitet umesto ovih 300 mAh, znači kao kod onog Gawain modela gde ima 500. Tako da eto, to je kao razlika između ta dva miša. Senzor je identičan i šta ovde još primećujem, dakle ok, USB šta mi se opet malo ne sviđa, jako su mali zbog same baterije ovi klizači. Znači ovaj gornji mogao je biti duplo veći, takođe i ovaj je mogao biti popunjen na ovom mestu gde se vadi baterija, ali eto, upravo zbog tog dizajna morali su to da smanje i pritom ne dobijate neke rezervne, tako da mogu vam reći da mi se ovaj miš trenutno najmanje dopada iz tog nekog ugla praktičnosti, osim ako te baterije ne budu dostupne po nekoj jako niskoj ceni, pa eto imate tu kao neku varijantu da bar zamenite u toku igranja, a želite da bude u potpunosti wireless varijanta. Mislim, ne znam ni ja, eto, sad pokušavam i ja da mu nađem neku svrhu ovom sistemu. I možda su ovo mogli isto bolje da reše, da ne morate uvek bateriju da vadite da bi došli do ovog dongla. To je isto malo problematično, mogo je biti tu negde sa strane ili odvojeno na ovom kablu sa nekim adapterom ili tako nešto. Ali opet, šta možemo zameriti za nekih 30 evrića? Dobre specifikacije su u pitanju kad je kad je reč o mišu generalno, i ovo je prilično jednostavno, samo eto kažem morate imati nokat, ja baš nemam trenutno. I kad ga uključite, primer Bluetooth, da li ima neku lampicu, ima ovde znači za uparivanje za Bluetooth lampicu i 2.4G na drugu stranu, on crveno svetli, znači dok ne nađe konekciju, ili zeleno, sve zavisi. DPI switch se isto tu ispod nalazi, imate ove bočne tastere koji su manji nego kod onog Gawain modela, ali mi deluju onako zaobljeni fino, to jest ne zaobljeni nego imaju jako lep ugao, oštar ovde, kao neki pad. Tako da miš fino leži u ruci, ali je u potpunosti ambidextrozni dizajn, znači nije kao Gawain prilagođen dešnjacima, više kao da je ova strana podignuta u visinu. Ali dovoljno je visok da bude kao neki claw grip otprilike. Znači eto, to su neki utisci što se miša tiče. Ajde sada da vidimo mi kako taj softver izgleda, baš me interesuje. Da li tu ima nekih izmena u odnosu na Gawain? Softver kod ovog Lusan modela je možda još i najbolji, jer iako je identičan senzor u pitanju, ovde imate opcije kao lift off distance, ripple control, angle snapping, zatim još pregledniji izgled kompletnog interfejsa i malo intuitivnije kontrole za pravljenje novih profila, njihovo čuvanje, ubacivanje spoljašnjih i eksport postojećih.